Profesore, dobro večer. Dobro večer. Ja mogu da kažem dobrodošli u Pirot, jer rekao bih da ste vi dugo ovde već. Dugo ste svojim delom, svojim prisustvom, svojim dolazima, borbom za naše reke, tako da pretpostavljam da se i ovog puta osjećate i lepo, ali i borbeno. Odaću vam malu tajnu. Ja jako dugo dolazim u Pirot i na Staru planinu i dosta puta sam vodio moje studente na Staru planinu za njihove terenske nastave. Uređivao sam skijalište Babin Zub na Staroj planini s one knjaževačke strane. Prokrstario sam gotovo ceo Visok. Radio sam dosta na zaštiti i očuvanju reka Stare planine. I moram takođe da vam priznam da sam se od uvek čudio ko je smislio one glupe viceve o Piroćancima, da ih prikazuje kao tvrdice. Jer ja sam, družeći se s ljudima iz Pirota, osetio koliko su to dobri, širokogrudi ljudi, iskreni ljudi. I pravo da vam kažem, srećan sam kad god dođem u Pirot i na Staru planinu. Van ovog razgovora ćemo dva minuta o tome da razgovaramo kasnije, da li biste me u nervi, ja sam rođeni Piroćanac, i ispričat ću vam celu priču kako se do toga došlo. Rekli ste da znate naš kraj, rekli ste da znate Staru planinu. I danas dolazite ovde kao neko ko je odlučio da se bori, hajde da upotrebim to opšte mesto za pravdu, ja bih dodao da se bori za život, za dostojanstvo ljudi. Odlučili ste da budete kandidat za gradonačelnika, čovek koji je zanatlija, koji je profesionalac, vi ste profesor, redovni profesor Šumarskog fakulteta, inače onaj uži deo vaš je, su bujični tokovi, jer tako je razvija bujičnih tokova. Malo sam se, vas znam u širem smislu, ali sam se malo pripremio za ovo uže. Šta vas je navelo da uđete u trku za prvog čoveka glavnog grada? Iskreno, ja nikada nisam bio član nijedne stranke. Čak sam svoj prvi posao davne 1987. godine izgubio, jer nisam hteo da se učlanim u nešto što se zvalo Savez komunista Srbije. I verovatno da javnost nikada ne bi ni saznala za mene da nije ozbiljnih ekoloških problema u našoj zemlji. Ja sam kao profesor, istraživač, inženjer najveći deo vremena provodio na terenu, po šumama, planinama, rekama, jarugama i veoma sam srećan što se bavim tim poslom, ali kada sam shvatio da sistem, odnosno država, ne primenjuje zakone koje je sama donela, da često otuđene političke elite nemaju nikakav osjećaj za male ljude, za naše seljake, za naše stanovnike udaljenih sela, malih varošica, i da je počeo jedan grabež za sve naše prirodne resurse, reke, šume, zemljište, mineralna ležišta. Ja sam jednostavno kao neko ko je sklon poštovanju reda i poštovanju zakona u suočavanju s činjenicom da to često država ignoriše, rešio da se borim i da stanem uz naše ljude. I praktično moj politički angažman je nešto što ja zovem borba za opstanak. I Srbija mora da sačuva sve svoje prirodne resurse, mora da sačuva zdravlje svog stanovništva i moramo da stvorimo državu koja je suverena u teritorijalnom smislu, u političkom smislu, u ekonomskom smislu i u kulturnom smislu. Moramo da stvorimo uslove da reintegrišemo naše Kosovo i Metohiju, da obezbedimo kvalitetan život za sve naše ljude, i to su osnovni motivi zašto ja sa svojih 62 godine ulazim. Najbolje godine. Tako je, u nešto što je politika. Ja lično sam ispunjen, imam izuzetno bogatu karijeru, svašta sam radio u svom životu, bio sam na raznim odgovornim dužnostima i ja u politici ne vidim plen.
Ja ne žudim da kroz politiku dođem do bilo čega. Ja samo želim da animiramo naš narod, da svi kao ravnopravni ljudi, stanovnici ove zemlje, dobijemo priliku da radimo najbolje za naš narod i našu zemlju. Dakle, to su moji motivi. Doktore Ristić, ovo pitanje je pitanje šire o kojem vi govorite na onim tamo republičkim medijima koji imaju frekvenciju ili nemaju frekvenciju, retko su novima koji imaju frekvenciju. I moj cilj večerašnjeg razgovora je da govorimo u nekakvim lokalnim relacijama. Vi ćete imati nešto kasnije konferencije za novinare, pretpostavljam da ću tu šire govoriti o ovom prvom pitanju. Biti gradonačelnik Beograda je teže, ali biti gradonačelnik Pirota je takođe teško na svoj način. Kako to komentariš? Svaki grad u našoj zemlji je specifičan. Svaki ima neke svoje posebne probleme, svoj specifičan način života, infrastrukturne probleme, socijalne probleme, privredne probleme i praktično svaka lokalna vlast mora na jedan poseban način da se suoči na verodostojan način sa svim tim i da radi najbolje za svoj narod. Ja sam neko ko je dugo prisutan u ovom regionu i Pirot je vrlo specifičan grad, nalazi se u nekom pograničnom području, ima dugu gradsku tradiciju, ali ima i jedno izvanredno ruralno zaleđe i tu je blizu Stara planina. Stara planina je najveće zaštićeno prirodno područje u našoj zemlji, sa skoro 1142 km kvadratno, sad je to u statusu parka prirode, već su pripremljeni administrativni uslovi i procedure da bude proglašeno za nacionalni park, što je jako važno i to otvara Pirotu jedan neverovatan razvojni potencijal. Tako da će verovatno u budućnosti biti potrebno mnogo takta, mnogo znanja, mnogo veštine i mnogo posvećenosti da se napravi ta sinergija između Pirota i tog zaštićenog područja koje je takođe oslonjeno i na neke druge susedne opštine, Dimitrovgrad, Knjaževac i Zaječar. I to je jedna fantastična razvojna šansa za grad Pirot. Ja sam ovde danas došao u svojstvu nekoga ko je kandidat za gradonačelnika Beograda ispred koalicije Nacionalno okupljanje koje čine Srpski pokret Dveri i Srpska stranka Zavetnici. Ja sam došao danas da podržim kandidaturu gospodina Vladimira Stojanovića, koji je prvi na listi ispred koalicije Ujedinimo Pirot. On je kandidat ispred Srpske stranke Zavetnici i da podržim drugog na istoj toj listi, gospodina Miloša Todosijevića, koji je ispred stranke POKS. Ja verujem da su ti ljudi posvećeni, oni su na izbornoj pirotskoj listi označeni sa brojem 4, ja verujem da su oni posvećeni, da zaista žele kao stanovnici ovog grada, kao vrlo popularni ljudi što sam video u nekom današnjem druženju i kretanju na ulici, koji razumeju lokalne probleme, imaju senzibilitet da stvarno unaprede stanje stvari na lokalnom nivou ovde u Pirotu. Dakle, kad govorimo o razlikama Beograda i Pirota, one su značajne. Beograd je administrativni, politički, ekonomski, kulturni centar zemlje, gotovo 2 miliona ljudi, 17 opština, dosta urbanih problema, infrastrukturnih problema, problema sa zagađenjem, socijalnih problema, ali voditi Beograd jeste teško, ali verujem da i Pirot ima puno svojih specifičnih problema i ne verujem da je lako voditi ipak složenu sredinu kao što je Pirot i okolina. Tako da podržavam ove... Očekujete, izvinite, od vaših kandidata predstavljaju vlade, ovo Piroćanci znaju, da pruži jedan korak, da unapredi Pirot
Ja bih to raširio u svim relacijama. Nije Pirot samo asfalt, nije Pirot samo otvoreni bazen i tako dalje i tako dalje. Pirot je život u mnogim segmentima. Eto, to ja tako gledam, izvinite. Pa očekujem da unapredi dosta toga. Ja znam da je ovde u Pirotu jedna vrsta vlasti gotovo 20 godina i svaka vlast koja traje tako duga, a 20 godina je u političkom smislu i previše, na neki način vlast se etablira, vlast se opusti i gubi onaj senzibilitet i osetljivost na mnoštvo tekućih raznih problema od socijalnih, infrastrukturnih, privrednih i svih drugih, i za svaku vlast je zdravo da postoji jedna dinamika smenjivosti, vršenja odgovornih funkcija i prepuštenja tih istih funkcija nekom drugom. I kroz tu dinamiku smene ljudi mogu da vide razlike, ljudi mogu da porede. I mislim da je krajnje vreme da dođe do preraspodele vlasti u našem Pirotu. Ne znam da, kakva slučajnost, ne znam da li su vam vaši prijatelji rekli, dok vi ja govorim ovo, u gradskoj, u svečanoj sali gradske uprave, Vladan Vasić u ovim trenucima obeležava 20 godina svog predsednikovanja, odnosno na mestu gradonačelnika. Pravo da vam kažem, ništa ne znam o toj proslavi, ali eto... Evo, pet je počeo. Ali ja znam da je on sa svojom ekipom skoro dve decenije tu i mislim da je jako dobro da imamo dinamiku smenjivanja upravljačkih struktura u svim segmentima. Ja sam bio dekan Šumarskog fakulteta Univerziteta u Beogradu 6 godina i radeći na toj odgovornoj dužnosti u jednom trenutku sam osetio zamor, pre svega emocionalno zasićenje, i rešio sam da se ne kandidujem i treći put, iako sam po zakonu imao pravo, jer sam osetio da sam umoran, da na neki način počinjem da budem ograničen tom činjenicom da sam neki rukovodilac, i taj emocionalni zamor je u stvari posledica jedne činjenice da vi više posle nekoliko godina ne možete sa istim entuzijazmom, sa istom energijom i sa istom pronicljivošću da sagledavate probleme kao neko ko stupi tek na tu dužnost. Zato mislim da je jako dobro da svaka vlast bude limitirana i da imamo tu dinamiku i smenjivost. Ali se oni pomalo i zaborave, onda krenu da osvajaju neke druge sektore. Pa ja sam svedok i na beogradskom nivou i na republičkom nivou da ljudi posle određenog broja godina srastu sa foteljom, da se tako izrazim, smatraju da je to, da svet postoji, da je svet konstituisan tako da bi oni bili na toj fotelji. I to je jako loše za svaki sistem, za svaku državu, za svaki grad i za svaku zajednicu. Ljudi jednostavno počnu da organizuju sve matrice života prema činjenici da su oni prvi. I to je onako jedan koncept atrofiranog egoizma, gde se gubi osjećaj za malog čoveka i za njegove probleme. Ja sad u ovoj kampanji za gradonačelnika Beograda, naravno od onih centralnih gradskih opština, Vračar, Stari Grad, Savski Venac, idem i u ove prigradske opštine, idem i u sela, na primer Boleč, Vrčin, Grocka, Lazarevac, i vi vidite jednu neverovatnu skalu načina života, uslova u kojima ljudi žive, problema sa kojima se ljudi suočavaju, i pošto sam nov u politici i u toj kandidaturi za gradonačelnika, potpuno sam svež da razumem, da prihvatim, da probam da se stavim u kožu tih ljudi, i ako uspem na tim izborima da počnem da menjam. I to je osobina onih koji su novi. I zato je potrebno da se
smenjuje vlast, jer ova aktualna beogradska vlast godinama gleda i zna za te problema, a nije uradila ništa. Ta paralela može se povući za bilo koju lokalnu zajednicu u Srbiji.